Ajmo. Odlično. 060, ispale mu lepe karte. 060, 603, 031. Dobro, nema veze. Nisam vam rekao. Skupljam karte, znači ko ima, nek mi da. Može i da proda, sve jedno. Nek se javi i ja skupljam to. To je. Ajmo. 060603031. Zovite, javljajte se, postavljajte pitanja. Evo, sad će. Ko me sad vidi, on ima moć i on je vidovit. Koncentrirajte se na kristalnu kuglu i vidjet ćete moj lik. Ko me ne vidi, nema moći i nije vidovit. Koncentrirajte se dobro u kristalnu kuglu. 3, 4, sad. Evo sam. Ko me sad vidi, pola je vidovit. Ko me vidio malo pre i ko se koncentrirao, on je 100% vidovit. Zovite, pitajte, postavljajte pitanja. To je. Broj je 060603031 na koji možete me dobiti. Mnogo sam nestao. Potrošio sam energije i zbog toga se ovo dešava. To je. Jedite voće, povrće i pomoranč. To je. Nemoj da jedete meso jer ono izaziva probleme sa krvnim sudovima. Ko ne razmišlja svojom glavom, nek jede, šta ja da mu radim. Čarobnjak vama kaže šta valja, šta ne valja. Ko će nek sluša, ko neće ne mora. Šta da radim? Ja ne mogu to da stojim nad glavom stalno. A da, to se peče na roštilju, to je kancerogan, to ne valja ništa. Ajmo 060603031. To je. Dobra muzika. Ovu muziku kad sam bio na reci Gang mi je dao Prabuhada. Ajmo. Javljajte se.